Hvala vam. I ovog utorka smo uživo. Mnogo toga se izdešavalo od prošle nedelje. Da, što je bilo? Sve ok, jeste. Zvezda treba tu igra protiv Manchester City-a i vodi, što je prosto nevjerovatno. Ajde, vidjet ćemo šta će biti do kraja. 1-1, pa dobro, normalno. Pa ne igra Partizan, nego Zvezda. Od kad smo sedeli prošli put, bio je spektakularan doček košarkaša, basketaša i Novaka Đokovića. Svi ste to ispratili, stvarno, ja već se pohvalio u prošloj emisiji, bilo je stvarno fantastično, jako emotivno, postigli su neverovatne uspehe. Novak se čak zaplakao na terasi i se posljednji put od kad su mu bilo ono frko prodavnicke, nije bilo bez glutenskog hleba i čija semenki, tad je plako posljednji put. Mislim, ovo je posljednji put bilo. Očekivali smo da se pojavi Ivana Vuleta, ali ona izgleda to preskočila. Kapira, kao. Preskočila je događaj. Ali dobro, bit će prilike, njoj čestitamo na fantastičnom uspehu. Očekivao sam od Bekašice, ali oni su u Kini, igraju ovo kvalifikacije za olimpijske igre. Sve je bilo u znaku sporta, evo već u znaku sporta, sem ove emisije gdje će biti u znaku show biznisa muzike pre svega, pošto je stvarno fantastične goste, tri gošće i jednog gosta. Vrlo aktualni, imaju šta da vam kažu, mislim da će biti jako lepo večeras, bit će i ozbiljnih priča, bit će i ono i muzike uživo, svega će da bude. Još je bilo zimnih stvari, prošle nedelje, htio sam više pričam o tome, ali me mrzi. Probao sam parizer ove od 69 dinara, meni je ekstra, kidam, brate, i to bih preporučio. Ali imam problem sa šamponom ovim od 69 dinara, jer sam se istuširao opro kosu i ste vidjeli kakav sliko sam se, evo. Vi ne vidite, vidite bio, da, to sam... Ali možda kod vas će drugačije da deluje i da radi. To je to za sam početak. Moji gosti večera su Maja Berović, Breskvica, Barbara Bobak, Damir Handanović i gde ćete više. Idem da sednem pa da ih predstavim. Za mega dobru zimnicu tražite tegla više. Kupi po 3 tegle Maxija i Vara, Kornišona ili Cvekle po fantastičnoj ceni. Mega Maxi i Tempo. Zvezde Maxi zimnice osvajaju police. Pronađite omiljene Maxi proizvode po odličnim cenama. Ajvar blagi ljuti Maxi 389. Nastavljamo! Evo, ja sam rekao. Dugo ste vidjeli s moje leve strane, Maja Berović. Majo, dobro mi došla, divno izgledaš. Dobro večer, bolje vas našla. Kako si? U publiku, za gledaoce. Hvala dragom Bogu, dobro sam. Ja uopšte nisam znala. Ju nisam se prepoznala. Ja sam isto bio muškarac u zarobljenu telu žene dok me majka nije rodila. Sada to izletelo iz mene. Nisam znao da si imala stvarno veliku frku. Pa jesam, evo sad smo mimo kamera pričali o tome, ali ja moram da ti kažem da sam jako srećna večeras, da mi je baš dobra energija, jer mi je tako mi se sviđa društvo večeras koje si sakupio. Meni su ovdje omiljene ličnosti, samo da ti kažem. Jel ja spadam u to? Ti pod broj jedan, pa sve ostalo. Tako je, hvala ti da se zna. Večeras su meni omiljene osobe ovdje, tako da sam baš onako... To ću mi objasniti i zašto. Jako dobro. A zašto ti je napravio Breskvica baš omiljena osoba? Pa zato što je ona trenutno jedna od mladih izvođača koja je
na svim poljima, da kažem, onako ide nekim ozbiljnim koracima da bude ogromna zvijezda, već jeste. I naravno ima taj vokal koji je specifičan, koji prosto ne možete da ne volite. Hvala, sada se potidu. Istina, da. A nisam znao da voliš i Barbaru. A Barbaru, mislim, Barbara, mogu ja da je najavim, mislim, da ja sam najavim goste ili pa kako? Pa to je kao sezo, ajde, pa da. Pa to tako smo zato što krenuli, da. Zato što imamo ozbiljnu priču, pa ajde, da prvo objasnimo. Ne. Ajmo Barbara, najavi Barbara. Barbara je neko ko mene jako, jako podsjeća na mene sa početka moje karijere. I ti se zvala Barbara? Na početku, pa se uzela umetničko mame. Berović, Bobak, B, da. Prestica. To je ta jako, jako slična energija, to je ta predanost tome što radite. Jako mi se sviđa kako to radi srcem i koliko se trudi, koliko se to vidi. I zaista, sve to kako ona radi je toliko fantastično i prosto... nerealno je da takav jedan izvođač i radnik ne dobije tako veliki rezultat kao što ona. I ima sada, iako nema, koliko ima pjesama? Pet. Tri, pet. Voli više ove tuđe da peva, ali dobro. Fascinantno. Da. A, Damir, njega znaš isto ovako s televizije. A Damir, moj baš drugi iz školske mene, klupe. Da. Kako će mene da ne... Da, čovječ, vi ste sarađivali ozbiljno u jednom periodu. Da. Da, drugi školske klupe. Da. Dobro, sveže oženjen. Barbara, evo, kida na svim poljima, pričat ćemo o tome, Breskvica, osim ovo što je stalno, nešto aktuelno, nisam znao da ćeš da se prijaviš za Eurosong. Da, to sam naravno... To je definitivno. Da. Napravili smo pesmu u generaciji Z za koju smatramo da može da dogura daleko, tako da... Misliš tamo? Pokušat ćemo. Mislim, prvo za Beoviziju. A dobro, mislim, ti imaš tako jaku bazu fanova da to možda bude kompletno ludilo. Ovde, mislim, ali jel gađate ono kao ideju za tamo kako će da bude? Da, trenutno sve se smišlja. Sada trenutno radimo konkretno na pesmi za Euroviziju, odnosno Beoviziju. Kako će taj nastup da izgleda i eto, vidjet ćemo polako. Ja se nadam da ćemo proći na Euroviziju. Damire, pričat ćemo večeras o muzici, malo se aktivirao konačno ponovo na tom polju. Pa vidi, ja nikad nisam ni prestao, nego sam se bavio nekim drugim stvarima, prodajem autorski prava, to je ustupljivanjem naših, ono što smo Marina Tucaković i ja napravili. I baš moram da kažem, sad iskoristim priliku da je danas 2 godine od smrti Marinine, da, i da nam svima jako nedostaje i da uvek volim da istaknem koliko mi je pomogla u karijeri i koliko je bila dobro prema meni i koliko smo dobrih stvari napravili uopšte za estradu i nekako, eto, nastavljam dalje bez nje, ali ona je uvek u mom srcu. Eto, upravo sada radim Breskvicu, jednog talentovnog izvođača, Maja je nahvalila. Maja i ja smo radili mnogo pesama i što je rekla, drugovi smo iz... I sa našom voljenom Marinom. Ja sam baš htjela sad to da spomenem, da su ove 2 godine tako brzo prošle i ništa nije isto otkad nje njena. Ali evo, taj tim, baš sam to hteo da kažem, tim koji je radio sa Marinom, Tomica je napisao tekst za Breskvicu i počeo sam da radim, eto, nekako mi je dobar vibe što je Breskvica baš mene odabrala da napravimo to nešto drugačije, nešto, da nekako napravimo neki upgrade njene karijere i evo, već smo gotovi sa prvom pesmom, pripremim nešto i dalje i mislim da će ona biti onako jedan novi arsenal u nekoj mojoj produkciji. A pa ajde, to ćemo sve redom da i proverimo i da ispratimo. Ovo je sam početak, je sad Majo, ja otvorit ćemo ovu priču, ali hoću da... Ja sam mislio da, kad si joj izbacila album, pa da nisam vidio, mislio sam ono iskreno da si se ti... Kao, sad ću malo da odmori. Međutim, ja nisam znao da si ti imala zaista ozbiljnih zdravstvenih problema. Da. Da, to su vjerovatno svi mislili. Obzirom da ja zaista nisam o tome pričala, niti... Mislim, generalno nikad nisam bila osoba koja je uopšte ikada... nešto pretjerano svoj privatni život i pogotovo tako neke privatne, lične probleme iznosila u javnosti. Naravno da su svi, pa čak i moji fanovi, pomislili da sam se zapravo samo umorila od muzike i od svega toga što ona nosi. Ali da, zapravo sam ja imala jedan ozbiljan problem i mislila sam da možda čak... ću morati da odustanem od svog posla, od muzike.
jer se to zaista od jedne potpuno bezazlene stvari pretvorilo u jednu ozbiljnu noćnu moru. A možete ono malo, bar obeći, šta, mislim? Pa ja sam imala, eto, ukratko ću da ne bih sada oduzimali vrijeme i dobru energiju na te ružne stvari. Ti si pozitivna, važno je da sad, dobro, lako ćemo se mi... Ja sam imala jednu tako malu ranu na svojoj nozi koja je se kroz jedan kraći vremenski period inficirala i dovela me bukvalno u stanje sepse i bukvalno su se, da kažem, 20 dana borili za moju nogu, prvenstveno, i za život na kraju krajeva. Tako da, eto. Mislim, od tako neke male, najizgled bezazlene stvari. Da, bakterija, verovatno. To je bila bakterija streptokoka koja je prosto napravila... Ušla je kroz ranu na nozi? Da, koja je napravila haos meni u nozi. Ja sam jako posle porođaja, to znaju sve žene koje se porode, bila anemična i imala sam velike probleme sa anemijom i prosto moj organizam nije mogao da se izbori sa tim i to je naravno kulminiralo tom velikom bakterijskom infekcijom gdje sam ja na kraju završila sa 5 operacija u roku 20 dana. Ali su uspeli da spasu nogu, hvala Bogu. Jesu, hvala Bogu, zato sjedim večeras ovdje. Čuti dobro. I naravno da se sad mogu i nasmijati na tu temu. Pa dobro, sad je dobro, znaš šta, prošlo je, sad možemo se malo izjezati. Tako, takvih nekih stvari, od komarca nastane žirafa, mislim. Pa da, ja sam to i na kraju krajeva ispričala iz prostog razloga što mi ljudi nekad zaista zanemarujemo sitnice, ali ne trebamo da ih zanemarujemo, jer od tako jedne obične bezvezne stvari može da se napravi ozbiljan problem koji će nas dovesti u životnu opasnost, kao što sam ja bila. I jednostavno, iz tog ugla sam mislila da nema izlaza. I mislim da je... I ti vjerojatno si razmišljala da se ne baviš muzikom, da je to. Ćao, doviđenja. Pa vidi, ja sam razmišljala da li ću uopšte imati nogu. Vjeruj mi da sam razmišljala da li ću uopšte imati na kraju nogu. Strašno. Mislim, cijela noga ili do kolena? Do koljena i eto. Sada imam samo 20 cm ožiljak na nozi i srećna sam sa njim, vjerujem. Ljuti, dobro, ajme, aplauz kao znak podrške i dobrog epiloga čitave stvari. Drago me si tu. Sad taj ožiljak, vrati, to je i seće, to može nešto i da istetoviraš okolo, otkud znam. Pa ne, ovaj ožiljak je zapravo moja pobjeda. Pa da, i podsjećam. Ja tako gledam na to i mislim da generalno svi ljudi koji imaju neke ožiljke na tijelu trebaju to da gledaju kao jednu pobjedu iz koje su oni izašli. Ja samo moram ovog dnjena ti kažem. Mislim, ti se sjećaš kad smo gostali kod tebe pre 8, 9, 10 godine. Neki se nisu ni rodili što su ovde. Maja i karijerno uvijek bila borac. Mi kad smo krenuli da radimo, znaš, uvijek se znalo da će taj njen fight da napravi veliku karijeru, velike pobede, velike stvari. Ona je takva generalno u životu i pozitivno gleda na sve, daje zadnji atom snage za svoje fanove, poštovaca njene muzike. I hoću da kažem da je nekako žena koja uz sve što je, eto, sve te probleme koje ima, uvek na kraju izađeš, dragi Bog, drago mi je što je tako i što te vodi taj anđeo, da bukvalno sve istara, da bude ono van serijski i da, eto, i ova pobjeda je stvarno svaka čast. Bravo, svaka čast. Jeste, kad je pomenuo tu naše prvo gostovanje ovde, kako smo mi veliki borci. Tad nas je Ognjen isjekao na drugom minutu moje pjesme. A sada sjedim u emisiji i... Pa i sjeći ću ti sljedeću. Bukvalno ti vodiš emisiju. Pa da, ja ću... Sad ja bukvalno vodim emisiju. I sjeći ću ti opet, kako je sljedeća? Ne, ja mislim da je to bila... Je li to bila pesma Vidjet ćeš na slikama? Ne, to je bila pjesma Čime me drogiraš. Čime me drogiraš, to je 2014. Pa ne mogu znači, o čemu? Vi ste započeli taj trend droge u muzici, a s to moram da sečem.
Ali to je bilo... Ma nema sa to ljubav, kao, čime me drogiraš. U jednom potpuno pozitivnom smislu. Ja sam komponuo i aranžirao. Ti si komponuo tekst, je pisala Marina. Čime me drogiraš. Me su zvali centrali, rekli su vidi, sencija, sam rekao ovo, to je to, nema ti. To je meni jedna od omiljenih pjesama iz vremena Damira Handanovića i Marine Ruzi. Imaš to ere, kad si s kim radila, tako Breskvice počas generacijom zenca, Damir, tako dalje, Barbara, to i tebe čeka. Dobar ljudi, ovo je bio uvod, imat ćemo i band večera, smejaće se uživo. Vaša pitanja, moja pitanja, koje kakve ovdje imam situacije, ali dajmo jedan EPP da dođemo sebi i nastavljamo. Dok još imamo kome. Da.